Posle 8 godina na čelu naše reprezentacije i finala Fed Kupa pre 2 godine sa Češkom, Dejan Vraneš je nakon poraza od Rumunije i ispadanja iz svetske grupe napustio selektorsko mesto. Reprezentaciju će u buduće voditi Tatjana Ječmenica Jeftić, koja je na toj funkciji već bila 2005. i 6. godine i svesna je izazova koji je očekuju. Pored takvih igračica i takvih, mislim, takvih imena, da tako kažemo, prevashodno mislim na Jelenu i na Anu, šteta je prosto da se naša zemlja u tenisu nalazi u toj evroafričkoj zoni, jer mislim da je ipak njima mesto u svetskoj grupi A. Čak šta više, ja se uvek onako i šalim, mada naravno donekle mislim to i ozbiljno, da su njih dve igračice koje mogu da dostignu uspeh koji su dostigli i naši muškarci u Davis Cupu. Srbija ima dve igračice u svetskom vrhu, međutim u poslednje vreme retko smo igrali u punom sastavu. Posle par dana treba stupiti u tu akciju kontaktiranja igračica i pokušavanju da se dovedu ili da, kako da kažem, da se obe igračice pojave u, pogotovo sad ovom prvom meču, jer ja mislim jako je važno izaći iz ove evroafričke zone. I pored toga što ipak imamo te mlade igračice koje ne samo da zapostavimo u odnosu na njih dve, mislim da Jelena i Ana bi donele velik doprinos i mnogo bi značile da one igraju, da se izađe iz ove zone. Cilj reprezentacije je ekspresan povratak u svetsku elitu, jer Srbija ima igračice tog kvaliteta, a prilika za to biće na turniru u Budimpešti u februaru sledeće godine.